Ćao svima, ja sam Stefan Milenković. Ako si mlad, ako sviraš neki gudački instrument i ako želiš da mi se pridružiš u ovoj kulturnoj misiji ambasadora naše zemlje, ovo je prilika za tebe. Pravim tim gudačkih virtuoza koji će na najvećoj svetskoj manifestaciji Dubai 2020 World Expo predstavljati našu zemlju. Jedva čekam da se upoznamo, jedva čekam da radimo zajedno i pripremamo ovaj projekat. Rok je do 7. novembra. Vidimo se!